I kako sam vam obećao, Marko Radović za nas danas peva. Za vas, tačnije, danas. Da. Za mene je već pevao, moram da kažem. Mislim, uživali smo u tonskoj probi. Kad si shvatio da znaš da pevaš? Najviše sam osvestio svoj glas možda na akademiji, studirajući glumu. I tada smo moj prijatelj Aleksandar Stevanović, zvani Prike, kolega iz akademije, prijatelj iz Niša, tad smo napravili neki akustik duo, Čola akustik. Svirali smo Zdravka Čolića na akademiji da bi preživeli. I nekako sam tu ušao u trening, kasnije Čolu akustik prebacili za Niš i eto. Jel sviraš neki instrument? Sviram gitaru, harmoniku i klavir. Školovao si se za to? Nisam se školovao za instrumente, već onako, samouk. Samouk? Da. I šta ti najbolje ide od toga? Mislim, šta ti klavir, ide od klavir. Klavir? Da. Dobro. Kako biraš, kako si izabrao pesme koje ćeš danas pevati? Jedna je Dženo Lončarević, to znam, prva. Da, Dženo Lončarević, tako lako. Ja volim pesme, ne postoji neki specijalan razlog, međutim ja volim pesme sa sjajnim foršpilom, sa divnom melodijom i dobrim tekstom i kada tu neku celinu, kada dođe nekako do mog srca i kada me kupi i kada je pustim u radiju, u automobilu na radiju 100 puta, onda jednostavno ta pesma mora da se peva. A i najviše sam je svirao za vreme onog policijskog časa, pa mi eto budi te neke emocije. Odlično. Ja sam siguran da ćemo i mi prepoznati emociju ako budete za ono da... Dženo Lončarević, tako lako. Još jedna vrata noćas zatvara i odlazi ko sitan novac, uspomene ću da pokloni. Nekom treba će, nekom ko voleće te kao ja, neće nikom nikada. Još jednu pobjedu upisat ćeš u dnevnik svoj, ja svoje poraze nosit ću sa osmijehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvijek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako ostavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim, nikad neću biti jak. Ja tako lako oprostim, ko da nemam ništa s tim, kao nekog drugog stranca, samog sebe prevarim. Vidi, da ti kažem nešto, rekao si, spomenuo si Euroviziju kao tekstopisac i... Ne, kao kompozitor. Kompozitor, izvini, kao, a može i kao tekstopisac? Tekstopisac će biti i Branimir Kršić, moj prijatelj sa kojim radim. Kako si krenuo da pevaš, moram da ti kažem da ćeš vrlo vjerojatno i da otpevaš tu pesmu koju ćeš i da iskomponuješ. Tako deluje sad iz ove perspektive. Treba da postaneš Ćale? Tako je. Dobro. A da li ćemo onda sljedeću pesmu da posvetimo nekome? Posvetit ćemo mojoj dragoj Dini. Tvoje dragoj Dini. Dobro, sljedeća pesma je onda Toni Cetinski i... Ja nemam nikog boljeg od tebe. Ja nemam nikog boljeg od tebe. Izvoli. Ja nemam nikog boljeg od tebe i ne vjerujem da bolja postoji. Čak i u nečem nevažnom sasvim,
što se u ovom životu ne broji. Kada sam bio gore na vrhu, s koga se kažu sve vidi bolje, nisam ni znao kad budem pao da ti ćeš sa mnom ostati dolje. Takva ko ti se nesreće često, ko dar sa neba u život stigne. Uzalu tuga sve loše vijesti, tvoja me ljubav svaki put digne. Takva ko ti me čuva od svega, od onih što su mi život krale. S tobom sam jači za ono nešto što one druge nisu ni znale.